I ono što hoću da vas pitam na kraju, znam da ste u delu investicije planirali izgradnju mini centrala, jedna na temeljnom ispustu, ako sam dobro rekao, na Zavojskom jezeru, jedna ovde, takođe na ispustu iz kompenzacije 1. Da, to je u skladu sa idejom našeg velikog naučnika i čoveka koji je dao smernice u elektroenergetici, a koji je rekao da nijedna kap vode ne sme otići u more, a da se prethodno ne iskoristi. Mi ćemo se potruditi upravo u toj drugoj fazi investicionog ciklusa u hidroelektranu Pirot da investiramo u takve kapacitete. Taj drugi ciklus, veći zapravo po investiciji, je najavljen još početkom 2014. godine od strane tadašnjeg ministra energetike, gospođe Zorane Mihajlović, kada je rekla da će u hidroelektranu Pirot u narednim godinama da bude uloženo 10 do 15 miliona evra. Mi smo, dakle, došli do početka te druge faze investicionog ciklusa i upravo tako, kao što ste i rekli, imamo u planu izgradnju dve male hidroelektrane. Jedna je na temeljnom ispustu, ona će biti snage oko 500 kW i imat će kapacitet proizvodnje u toku godine oko 3 miliona kWh. Ona treba da iskoristi vode biološkog minimuma, dakle da se voda u količini od 600 litara u sekundi ili veća, s obzirom na druge investicije koje planiramo da uradimo, dakle da se ta količina vode ne ispusta bez da se iskoristi, upravo to je razlog izgradnje mini hidroelektrane Zavoj. Druga mini hidroelektrana bit će izgrađena na lokaciji kompenzacijonog bazena 1, dakle ono veće kompenzacije, većeg bazena. To je ta mini hidroelektrana na ispustu u Nišavi ili, kako smo je mi nazvali, mini hidroelektrana Pirot. Ona bi trebalo da bude od 800 kW do 1 MW, to već zavisi od toga za šta ćemo da se opredelimo kada nam projektant bude predložio tip turbine i generatora. Takođe, još uvek je, na osnovu toga će biti utvrđena i količina električne energije koja će biti proizvedena u toku godine, ali ne očekujemo da bude manja od 3 miliona kWh. Prema predračunu, vrednost ovih investicija kolika je i kad se očekuje prema planovima da budu završene? To su investicije reda veličine oko 1 milion evra, znači 1 milion evra bi trebalo da bude mini hidroelektrana na temeljnom ispustu, dakle mini hidroelektrana Zavoj, a na ispustu Nišavu, opet kažem, još uvijek nemamo te parametre da bismo mogli da procenimo koliko bi ona trebala da košta, ali s obzirom na snagu postoje neki parametri koji služe za procenu vrednosti elektrane na osnovu snage, tako da očekujemo da ona košta negde oko 1,5 do 2 miliona evra. Kada se očekuje da prema vašim planovima i nekoj dinamici, kada administracija bude završena, da budu gotove? Mini hidroelektrana Zavoj trenutno čeka lokacijske uslove, dakle početna projektna dokumentacija je urađena, kada nam budu gotovi lokacijski uslovi, što očekujem da će biti u toku ovog meseca, krenut ćemo u dalju izradu projektne dokumentacije, znači projekta za građevinsku dozvolu, i ja računam da bismo do kraja godine ili početku naredne godine već mogli da ugovorimo te radove. A što se tiče ove druge mini hidroelektrane na ispustu u Nišavu, s obzirom da je za nju tek početa izrada projektne dokumentacije, a i nije realno očekivati toliko veliki investicioni ciklus u jednoj godini, dakle narednoj, to ćemo ostaviti tamo za 2018. godinu.